Evo ga Bevis. Izaći će Sahli. I izašao je Popović. Počelo je drugo poluvreme u Kragujevcu. Ali da vidimo sada šta se dešava. Tu je Goran Negić, sekretar stručnog štaba Crvene zvezde. Mislim da je problem u tome što je na klupi Radničkog Miloš Vidović, videli smo ga sa kapitenskom trakom i brojem 25, njega nema u protokolu. I Stanko Ostraćanin drži protokol, evo Miloša Vidovića. Ajde da vidimo. Da vidimo šta će reći. Šta će reći Novak Simović. Počelo je drugo poluvreme, izvršene su izmene. I da vidimo kako će se ovaj problem rešiti. I šta će reći Novak Simović? Prišao je Vidoviću. Da, Vidović nije u protokolu i nije prijavljen za ovu utakmicu. Ne znam zaista čiji je ovo propust. Tako da Miloš Vidović mora u svlačionicu, a na teren će mladi Vladimir Tomović. Umesto Radovanovića.